Da čujemo samo Miloša Stanića vezano za ove predloge i gospodina Marinkovića, pa ćemo posle da vidimo. Hvala vam. Poštovana predsednice Odbora, gospođa Žarić Kovačević, poštovana ministarko pravde, gospođo Popović, uvažene koleginice i kolege, uvaženi gosti, želim da vas pozdravim i da vam se pre svega predstavim. Moje ime je dr. Miloš Stanić, naučni sam saradnik u Institutu za uporedno pravo u Beogradu. Sa ponosom ističem upravo ovo, Institut za uporedno pravo u Beogradu. To ističem danas ovde, tako reći u velikom finalu u našem prestolnom gradu Beogradu i nisam želeo ranije da ističem jer je kroz javnost provejavala i provejava mišljenje da radna grupa pati od odgovarajućih stručnih nedostataka, stručnih deficita. Želim samo radi javnosti, koja možda ne zna čime se mi bavimo, da kažem da zaposleni u našem institutu govore nekoliko svetskih jezika. Evo ja sada konkretno učim grčki, pa ću možda za 2-3 godine pratiti literaturu i na grčkom jeziku. Da učestvujemo na brojnim projektima, između ostalog učestvovali smo i ovde na projektu sa predstavnicima Saveta Evrope, iz kog su proizašle 4 knjige koje se tiču nezavisnosti sudstva, vladavine prava, političkih prava i sloboda, krajem prošle godine. Samo sam to želeo da naglasim i imam jednu, tokom ovih javnih slušanja dešava mi se jedna čudna situacija da u suštini javljam se potpuno neplanirano i govorim ono o čemu, ukoliko sam planirao da govorim, o čemu nisam planirao. Prvo ću se osvrnuti na primedbe uvaženog profesora Marinkovića, bez naravno želje da polemišem sa uvaženim profesorom, jer smatram da smo svi mi ovde na istom zadatku. No, na ovom mestu ću se osvrnuti na te primedbe iz prostog razloga što smatram, kao što sam to smatrao i u Novom Sadu i u Kragujevcu, pa i u Nišu, da je nužno da javnost, građani, znaju o čemu se zapravo radi i o čemu je i kako je razmišljala i kako je radila radna grupa u odnosu na te primedbe koje se na određenom javnom slušanju ističu. Prva primedba na koju ću se osvrnuti tiče se jedinstvenosti pravnog poretka, odnosno takozvanog ponavljanja normi. I odmah ću se zahvaliti uvaženom profesoru Marinkoviću što mi je dao šlagvort da odgovorim ono što sam propustio da odgovorim na prethodnim javnim slušanjima, jer je to, ukoliko se ne varam, i juče izneto kao argument u Novom Sadu. Juče je doduše izneto dosta argumenata na koje smo morali da odgovaramo, pa je eto tako nekako ta norma promakla. Na prvi pogled, kada se zaista onako pročitaju dve norme, čini se da se radi o ponavljanju. Međutim, kada ih stavimo u kontekst, onda shvatimo da zapravo o ponavljanju nema ni reči. Naime, u članu 4. koji se tiče podele vlasti, kaže se da je pravni poredak u stavu 1. jedinstven i smatra se da je on jedinstven u smislu vršenja jedinstvenih funkcija državne vlasti, 3 funkcije državne vlasti, čije uređenje počiva na podeli vlasti na zakonodavnu, izvršnu i sudsku, pa se onda stavom 3. reguliše njihov odnos, on se predviđa, dok bi se stavom 4. predviđa da je sudska vlast nezavisna, ono što je suštinski, što je esencijalno. Dakle, ovde se radi o jedinstvenosti pravnog poretka u smislu jedinstvenog vršenja vlasti, dakle, vlasti koje ne deluju jedna nasproti druge, jedna pored druge, nego jedna sa drugom u korist ostvarivanja ovaploćenja jedinstvenog pravnog poretka. Kada je reč o članu 194. tu se radi o nečemu sasvim drugom. Tu se radi o hijerarhiji domaćih i međunarodnih opštih pravnih akata, pa se u stavu 1. navodi da je pravni poredak Republike Srbije jedinstven. On je jedinstven u ovom slučaju u onom kelzijanskom smislu. Dakle, potpuno se i teorijski i praktično radi o neponavljanju pravnih normi i može se diskutovati da li im je mesto, mi smo smatrali u okviru radne grupe da je norma koja se tiče jedinstvenosti pravnog poretka da bi trebalo da ostane iz prostog razloga što smo tako rezonovali na ovaj način. Kada je reč o drugoj primedbi, ona se tiče dvotrećinske većine za izbor članova Visokog saveta sudstva, odnosno Visokog saveta tužilaca, i u okviru toga smo diskutovali u okviru radne grupe, a znate kako ja ponekad volim malo da izađem iz tih okvira i da se našalim, onako narodski.
Imajući u vidu trenutnu našu parlamentarnu situaciju, nama ne bi bilo dovoljno 9/10 da smo predvideli Ustavom. Ali, naglašavam, to je trenutna parlamentarna situacija koja je izuzetak, koja je incidentna. Možda ona bude još neko vreme, a možda i ne bude. A znate kako, mi ne možemo kao lica koja pišu najviši opšti pravni akt da sada predviđamo kakve će biti, nego ga mi pišemo pro futuro i predviđamo određenu većinu koja, kao što je uvaženi profesor Marinković i rekao, i to jeste njen racio, tera na saradnju pozicije i opozicije, ali koja je u tom smislu razumna. Pri sadašnjem okviru parlamenta možemo da predvidimo i konsensualnost. Prosto nikakav nije problem možda i to da se postigne. Dakle, mi gledamo, odnosno gledali smo kao članovi radne grupe pro futuro i zbog toga je predviđena dvotrećinska većina koja će možda sada da se postiže, ne možda, nego sigurno lakše, ali ko zna šta će biti za nekoliko godina. Takođe, kada je reč o ovoj terminološkoj raspravi, ja sam razmišljao da li uopšte na to da se osvrnem, ali prosto takav sam, ne da mi đavo mira, pa ću se osvrnem i na ovaj naziv Visoki savet sudstva i Visoki savet tužilaca. Postoji jedna tu tanana razlika. Sudstvo je grana vlasti. Tužilaštvo, to da pogrešno me ne shvate moje uvažene kolege iz tužilaštva, nije. I sada, samo sam to hteo, prosto može da se zaista i brani taj argument i na prvi pogled opet to izgleda da je racionalno da ide i Visoki savet tužilaštva, međutim, dakle, sudska vlast je jedinstvena, pa zbog toga ide Visoki savet sudstva. A tužilaštvo sada definišemo nešto drugačije, pa više nije samo samostalan državni organ, sada je i jedinstven državni organ, međutim, funkciju tog jedinstvenog državnog organa vrše vrhovni javni tužilac koji rukovodi radom tužilaštva i javni tužilac, odnosno glavni javni tužilac, ja imam neku prastaru verziju. Suština je, dakle, množina, pa zbog toga nije Visoki savet tužilaštva, nego je Visoki savet tužilaca. Sada bih nekoliko minuta da se osvrnem na ono što sam planirao da kažem. Mi svi u ovoj sali vrlo dobro znamo šta je Ustav, najviši opšti pravni akt. Međutim, pogotovo mi teoretičari ustavnog prava znamo da Ustav, što je mnogo važnije, nije samo to. Ustav je nešto drugo, nešto značajnije za svako društvo, pa i za naše, razume se. On je svojevrsni lučonoša, onaj koji osvetljava ko smo bili, ko smo sada i kuda idemo. Ustav je on i svojevrsna relikvija, simbol državnosti i samostojnosti. U njega se dira izuzetno pažljivo, pa primera radi, Amerikanci su 230 godina, nešto više od 230 godina svoje ustavnosti, svoj ustav menjali sa samo 26 amandmana. Upravo se u tome vidi, očitava koliko se danas nalazimo na važnom i zamašnom, teškom zadatku. Na tom zadatku se, naglašavam, nalazimo svi i trebalo bi da se nalazimo svi. A posebnu ulogu ima stručna javnost za koju smo rekli da smo spremni da saslušamo i da naš rad u tom nekom smislu i korigujemo, jer koji radi, taj i greši. U smislu javnosti stručne, a naročito one, tako da kažem, laičke, važno je naglasiti dve činjenice. Prva, radi najšire javnosti, opet ponavljam ovde u našoj prestonici, u Beogradu, Kosovo i Metohija nije ni jednim slovom, ni jednom rečju predmet ovih ustavnih amandmana. Drugo, pogrešno se percipira čak i od strane stručne javnosti da se sve ovo čini jedino radi evropskih integracija. Istina, čini se i radi toga, ali se to ne dela pre svega radi toga, već radi naše zemlje i radi dobrobiti naših građana i radi stvaranja nezavisnog sudstva, omogućavanja sudstva bude nezavisno, a tužilaštvo samostalno. Mi to činimo jer se naš ustavotvorac
opredelio da Srbija stremi ka evropskim principima i vrednostima. To je naš suveren preko ustavotvorca odredio u našem najvišem opštem pravnom aktu, tako da evropski principi i vrednosti su utkani u načela našeg najvišeg opšteg pravnog akta. Pitanje je, a kuda bi Srbija, zemlja sa dvovekovnom ustavnošću, išla nego ka evropskim principima i vrednostima? Zemlja koja je u 19. veku treća u Evropi, pa i verovatno i u svetu, usvojila Srpski građanski zakonik na ponos svih nas skoro 200 godina kasnije. Zemlja koja je Sretenskim ustavom ukinula ropstvo, kada su ga još mnoge zemlje imale. Zemlja koja je paralelno boreći se sa tuđinskom vlašću za oslobođenje našeg naroda i države radila na jačanju naših institucija da bi nakon formalno pravnog oslobođenja došao i Ustav od 1888. godine, napredan tada i usporedbi sa tada razvijenim zapadnim demokratijama. Zemlja koja je školovala i školuje sijaset pravnika i drugih stručnjaka na evropskim univerzitetima, da bi se oni vratili ovde i vratili joj nešto. Stoga, ja vam sada kažem, a osvrnuću se i na taj patriotski deo, smatram da svaki posao, naročito državni, mora da bude protkan tim patriotskim osećajem. Zato kažem, mi u okviru ove radne grupe, ono što je naš deo posla, smo radili upravo u skladu sa tim, odnosno trudili smo se, a da bismo mogli da izađemo pred svekoliku i stručnu javnost, da bismo mogli upravo, kao što danas to činimo i kao što smo to činili, da branimo naša rešenja i da bismo mogli, ono što je mnogo važnije, da bih mogao sutra svojim ćerkama da kažem da je tata učestvovao u nečemu velikom za svoju zemlju. Hvala vam mnogo. Hvala vam mnogo. Izvolite.